U godini obeležavanja 35 dobro upakovanih godina Bosis je organizovao 2. juna svečano otkrivanje murala Budućnost je u tvojim rukama, autorskog dela mladog beogradskog umetnika Andreja Žikića Arteza na trgu Desanke Maksimović. Oslikavanje murala finansirala je kompanija Bosis kao poklon gradu Valjevu. Definitivno što je Valjevo nekada imalo tradiciju izrade murala. U vreme kada je Bosis nastajao, u Valjevu su uspešne kompanije gradu poklanjale murale. Drugi razlog je naša okrenutost ka budućnosti i nije ni malo slučajno zašto smo za temu konkursa izabrali Valjevo u budućnosti. I negde se nadamo da će u narednom periodu osvanuti još neki murali u našem gradu i zaista verujemo što smo otprilike i svojim nekim radom i trudom dokazali da neke stvari mogu da se menjaju i da možemo. I mislim da će ovaj mural biti podsjetnik našim sugrađanima svakoga dana, meseca i narednih godina kada prolaze ovde, da zajedničkim snagama možemo nešto da promenimo. Svečanu ceremoniju otkrivanja murala uveličala su deca zaposlenih u Bosisu, koje su simbolično pustila 35 žutih balona. Predsednike država, da dođete ovde i da otvorite mi ovaj veliki mural ovde, važi! Idemo! Šta sad, bro? Snima kako je njegove tri. Ajde da vučemo sada! Tri! Četiri! Može!